I ta finansijska strana je zadovoljavajuća, da su korisnici ozbiljno shvatili da mi od, ne znam, 790 parking mesta, koliko imamo u obuhvatu parking prostora, polovina, odnosno 50% imamo pretplatnih karata, gde su ljudi shvatili da mi radimo za njih i gde mogu nesmetano da uzmu te povlašćene karte koje vrede 699 dinara.